Smatram da druga poruka odavde nije potrebna. Goran otac od malog Anđela. Eto, sada se zna ime i prezime. Anđela Mamčić. Čuli ste njegovu priču. Jeste potresna, ali treba ga čuti. Evo, ja sam još uvek tu. Očekujem da Saša Panić dođe da sa njim razgovaram. Svedoci svega su i ovi ribari koji dolaze ovde, a bilo je i ljudi koji su prelazili. 4. april. Juče je bilo 40 dana. Ništa više.